Ajde, pope, pozdravlje. Hvala, sinko, ja ne pijem rakiju. Imam čir. Koja tebe muka muči, te imaš čir? Jeli Valensa? Kako naši revolucionarni poslovi? Onaj tvoj imenjak iz Poljske izgleda dobro gura. Lako je njemu, kad iza njega stoji prava radnička klasa. Šta fali našoj radničkoj klasi? Fali joj mnogo. Sve jajare. Ovaj narod u svojoj istoriji nijedan posao nije mogao da završi. Zbog jajara i prodanih duša. Nismo nijednom pobedili, a da pre toga nismo debelo izdali. Sami sebe, naravno. Na svaku pobedu imamo 2 poraza. Na svakog junaka buljuk izdajnika. A posle nam neko kriv, jeli? A za malo vlasti i za malo čara spremni smo da izdamo sve. Oca, majku, brata, sestru, narod, zemlju, sve. Kako juče, tako i danas. Jel sam u pravu, Sretene Pavloviću? Pa nismo valjda baš toliko rđavi. Jesmo, pope, nego šta smo? Rđavi smo, škripimo svud. Više nam nijedno podmazivanje ne pomaže. Moramo da se menjamo celi.